i veliki pozdrav svima ljudi, ja sam Vanja, ovo je Beki. Stvarno, mislim da nisu to znali, vratno. Došli na kanal Beki, nisu znali da sam ja Beki. Dobra, šta radimo, pošto si uvela, šta igramo danas? Igramo Rival, Partizan Zvezda. Dobro to, ali šta radimo? Peo se u dresu, zbunio se, opušte nam. Ima tremu, prvi put je pred kamerom, pa ima tremu. Tako da evo, sad ću ja da preuzmem, mogu? Možeš. Hvala ti. Posle sam ne znam nija koliko od avgusta, ponovo snimamo Pes u dres. Izvinjavam se, znam da mnogo volite ove serije, ste mnogo čekali. Biće sada dosta češće Pes u dres, znači snimat ćemo dosta aktivnije. I naravno ostavite like ako želite još to priziđe nova epizoda Pes u dres. Također i zapratite Vanju, u opisu ćete imati njegov Instagram profil i YouTube kanal. Vanja radi sada daily do nove godine. Da. Izgurat ćeš ti to. Ok. šta smo rekli, već ti derbi, a? Da. Okej, okay, ja sam Zvezda, ti si Partizan. Ko će pobedi? Ja. I da, naravno, ono, da ponovim što je najbitnije u Pesu dres, šta je glavna poruka Pesu dres, da nije bitno pobediti nego učestvovati, Vanja pobedio i izgubio, dobit će dres, to se kaže, dobit će dres koji, mu je, koji nam je obezbedio Sport Vision, tako da ćemo namještamo postave. Milijaš neka, nećemo, Milijaš je u penziji, sada neka odmara. Samo da ima ovako, može sve to full. Si spreman? Ajmo. A, da. Znači uzeo mi je ovaj bolji džojstik, tako da ako izgubim moći ću da se vadim, da je dobio, pošto novo, a? Pošto na ovom džojstiku ne radi bukvalno pola dugmića, ali nema veze. Evo ti krug ovaj propada. Vidiš i start ovo dugme. Ovo. Dobšis. A viš kako propada. Evo, zovem start, pošto je na svojih dvojici bio start. Tako da, to imat ću igrač. Igra se na kamp novu večeti derbi, da kažemo da ovo je jubilarni neki večeti derbi, pa su otišli do Barcelone da opikaju tekmu. Kriniš, koji će biti rezultat? 2-0 za mene. 2-0 za tebe? Ajde, vidimo. Da. Dobro. Sad mi se pazi ovo prva. Opa, zoom, vozi. Opa! Kako nisi radio, vidite malo prije. Pa, brate, to je bila proba, i jo, što ga nije u prvom dao? Ja ću da se vadim, brate, da ja igram samo FIFA. Samo igram, ovo si igrao FIFA dres, specijalni edition. Nemaš pa. Gdje si postao? Zoom! A, brate, šta je, Stojković postao hobotnica sad, brate, jednom. Aha, kad igra. Jo! Reci da sam ti ovo dao. Ja se sjećaš koji ti je bio prvi pes? 13. Da. Znaš da te... Nisam imao da igram. I onda se otvorila bile igronice, tu sam non stop igrao, PS 13. Pa si igrao Master Ligu možda, mislim, jako je bilo igronice. Ne, igram na Jotines. Ja igram na Jotines, setim se. A, čekaj da promenim, brate. Ne, nema veze. Dobro, lagano. Jel si igrao Master Ligu možda, mislim, jako si bio igronice? Ne. Znaš šta sam ja, u PS 13, znaš koju sam Master Ligu imao? Možda i najbolji, igrao sam sa Malagom, tad sam mnogo gotivio Malagu. Ne znam da se ti sećaš, to je kad si igrao i četvrtfinale Lige šampiona. Ne, nisi imao pojma da je Malaga igrao četvrtfinale. Ne. Imao sam naš koje ekipu, brat, ne bih vero. Ja sam kao mlađi pratio Barsu, ono znao, to me i ono. Messi, a? Da. Ća. Kao i svi, ono, bukalo. Samo Liverpool. Okre se od to. Pa, Darko si Barcelona. Što, ti nisi znao da je navio za Liverpool? Ne, ti si Zvezda, brate. Pa dobro, Zvezda, ali od ovih stranih klubova. Svako navija za Zvezdu, Partizan i za jedan strani klub, jel' tako? Da. Ti navijaš za Zvezdu, jel' tako breš? Molim. Pa dobijaš Zvezdin dres na poklon, jel' našto? Uzbiljno ti kažem. Evo se će Bočko ti da prvi, brate. Op, zoom! Brate, koliko ti imaš sreće, meni nije jasno. 6-0 sam trebao da vodim do sada. Ne, ovo je znanje. Znanje, a? Ajde te vidi, ajde. A jako imam koje, još sam mislio ti imaš korner. Opa, la, ajde. Evo ga, bre, idemo. Dobro, ovo sam te pustio ipak. Aha, ovo da bi bilo zanimljivije, kao prelaz, je to? Da. Boć. A ja onda zupno si šamar. Ne, nije to. To je kod tebe. To će biti kod Vanje na kanalu. Aha. Igraćemo u FIFA i ko primi gol dobija šamar, tako da obavezno to čekirajte kada bude izašlo. Ide Marin. Vuče, Marin, ide, ma ej, crveni, ideš na lađenje, 2 minuta WC. Pa vidi, povredio si Marin, što žuti bre, šalji ga na crveni. Pogledaj šta si mu radio bre. Vidi, on je išao na loptu, bre, išao da ga povredi, sram te bilo.
Sad, sad ću... Što bi u gol šancu. Ajde! Evo ti gol. Važi. A vidiš, brate, povređen Marin. Ajde, Jirka, brat moj, ajde. Inače, klip se snima u pola dva ujutru. Da, tako da ako nekad ispucamo neku glupost prosto, razumijte da je to zbog toga najviše. Ajde, Jirka. Jel, to ti nije izgovor ako izgubiš ono 7-0, zato što ja isto igram, još 2-0 već vjerojatno. Ne! Ne mogu da, bre, daj bre, boći bre, čoveče, šta ti je ono? Šta te plaćam, čoveče, da mašiš žicere? A koja ti je, dobro, znam si igrao malo u timitima, koja ti je najbolja kartica koju si dobio u pekovima, jesi se sjećaš? Čekaj, ko druga sam otvarao često pekove. A ovo sad otvaraš, a juče sam na telefonu? Mi smo dobijali... A dobro to na telefonu te... A dobro, a juče sam otvorio ikonu, dao mi na telefonu da mu otvorim... Da, ono bilo smorno, štandu, uzeli otvarati pekove... Ja, što uzeli, uzeo, dao sam i dobijem u prvoj kesici dobijem kutiju i dobijem ikonu. Kesici. Dobro, to kesica, kutija isto, šta je sad? Offset. A nisi ni njemu uopšte ni dodao. Viš kako sudija, pa to moj sudija, čoveče. Moj brat, dogovorio se pre tekme da svira ove offsete. Tako i uvijek dobijete. Aj, ne pričaj gluposti. Ovo će biti hate, ali dobro. Ma nije, šališ se ti, no. Evo ga dole. Jo, kako gledam, vidio koji... Ajde, samo čekam Boači da dobije loptu. Sad, da omaš žicu. Sad ću s Boačin zjeti. Ne, nego da mu nogu po... Ko Marinu, a? Ajde, žule. Pao. A šta tebi cilj, da skupiš, brate, 4 crna, bude 3-0 za mene, a? Evo ti. Ne! Ne, Miletić! Pa to ti je, brate, kad si, to ti je lošiji Miletić, nije najbolji. A, dobro. Prišu. Jo. Kakav šut, a viš, što prednost brev... Ej... Dole! Tako je, evo ga Ben, bravo. Opa! Ne, da li osim? Sudija! Brate, ali ne, znaš što na polovini moj sudija, a na ovoj je tvoj sudija, viš? To na polovremenu. Na polovremenu će sada bude kad ja bude napadao moj sudija. Daš mu još koju kintu i eto. Pa ne mogu, imao sam para samo jednog da potkupim, nisam mogao bojicu da potkupim. A ovaj me nešto negotivi i tebe gotivi, pa je rekao će za tebe da svira, brat. Ili ja moram, ja mogu, samo parama mogu da ih gotivim. Boći, dobri Da li će biti jedini gol? Ti si rekao 2-0. 2-0 za... Tebe, za boljeg, a? Biće 2-1. Za mene? Da, to sam rekao. Ne. Ajde! Ijo! Ide Jovančić! Jo! Šmeker! Šmeker! Kjersk! Idemo malo pre tvoje... Evo su ovo moji! Jesu, ovo su moji navijači. Dve faci. Kad je Suma slučajno otišao u... Gdje? Na sjevernu tribinu otišao. Ono, da. Ja. A ne, zato što on u srcu zvezdaš, veruj mi. Suma ti je, veri mi, ono od kad se rodio, on je znao da će ne navijat za zvijezdu, brate. Je, sigurno. Ne, a šalim se, ja volim Boačija mnogo, ali danas mu očito nije dan. Uplašio se Vanje. Pa vidite ljudi da se ja potrfi rezultat, vampira. Ide Ben. Ide gas. ide slačionica, brate, nije gas. Daj, šalje ga u slačionicu, ne, tako je. A gdje, čim beži, gledaj što beži, brate, šta se uplašio? A šta ćeš? Čekaj, brate, zadnji, gledaj ovo, s leđa. Sad ću penalti dam kod ti šiš. Kako se brani, čekaj, kako se brani? Na levu pečurku. Šta je levo? Pa. Šali se. Ajde, krug. Lažeš 100%. Nije bilo bitno, ja sam znao, znaš, samo jedna fora, mislim sam već prodao Dali Cuanetu, ne znam s kim sam igrao, možda čak su bili Bigro i Paja. Kada god me pitaš na koju ćeš stranu da se baciš, ja ću šutiram u centar i ja znam da ćeš ti da se baciš levo ili desno, kapiraš? Tako sam odmah znao, a to sam i čekao da pitaš to. I meni je bilo najlaganije da samo plasiram ovako po centru. Je, znaš da sam sad na dijeti. Stvarno? Kiwi dijeta. Kiwi dijeta, što ješ, kiwi samo? Ne. Sve osim kiwi. Ha? Sve osim kiwi. A ti si inače krkao kiwi svaki dan, a?
Koji si mi foro, sad ćeš god da premeš za tu glupu foru, brate. Ne! Evo ti, kad se praviš pametan, brate, evo ti Marin. E, šta će sad Marin, brate, da kaže, brate, Kiwi, gledaj sad. Marin Kiwi. Kako je ovo, 4-0? Danas. Dobro, lagano. Pa eto, pominjamo Barsu, uvek. Koliko je bilo, 4-1. Ja sam mislio da će kaže Zvezda Bayern, ono, da, dobro da se nisi sjetio tada. Evo ti 5-0, čekaj, malo. I daj, samo da bude... Češ da bude Tottenham ili Bayern? Oh, ha, ha, boćeš Azi Alkamar. Ne. A dobro, mislim da bude Tottenham. Zoom! Okej, okay, sad mi bukvalno ovdje neprijatno je. Ja igram FIFA, to sam ti rekao. Dobro, imat ćemo FIFA, pogledajte, evo. Pošto da ne bude, znači Vanja isto igra dobro, da ne bude sam dole kako ne zna, Vanja igra profi. Moj, jes baš. Pa ne, ali evo imat ćete kod njega kad budemo igrali FIFA pa ćete vidjeti kako Vanja igra. Pa ono, tek sam počeo da igram ono ozbiljnije. Dobro, ja sam u FIFA noob, tako barem kažu. Ne. Nije go si držao do kraja, vrati. Pa da, u FIFA. Ej, ej, sudija, brate. U FIFA kada držiš na maksimum, bude ono sasvim normalno. Pa zato je bolji pes, zato što je realno, možeš posivanja, brate, da držiš X. Ja vidi, ja vidiš to, a što, a vidiš što ti... E, ovo ja se zovem Aliup, gledaj, baciš... A vidiš to, a vidiš to, a vidiš to, a vidiš to... Ej, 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 a što tako prgavo, brate? E? A daj! Nisi se setio, ja sam ti rekao da se nećeš setiti. Bilo je kada smo dolazi, u autobusu sam ubacio tu fore, rekao sam provaj se setiš za video i nisi se setio. A namjerno sam čutao, sve vreme sam radiš i odu si tam... Ja random. Opa, ide ga. Evo i jama. U, ne, ne! Borjane! Hvalaj! Borjane, on je... Gledaj, daj slow motion. Hvati! Daj slow motion. Gledaj ovo, brate. Lik je ispratio kao, e, lopta, brate. Gledaj. Fiu, ajmo desno. E, brat je ispratio, pogledaj. On je ispratio loptu. Šta sam spasio, ćeš 4 gola ti dan zbog ovoga što si bezobrazan. Pantić. Za ovo nepoštovanje otiš jedan. A vidiš, a ja sam bio dobar. Ja sam sad bio zvezda. Ti stote. I ja ipak dao jedan gol. Sigurno. Da se osjećate malo bolje. Opa. Mislim, brate, ali ovdje sam ja zvezda, ti si Partizan. Nema to veze sa... Pa dobro. Ne, pa dosta ti bio jedan, dosta. Gde se dovoj trik? Zove se... Evo ga gol. Može? Aj. Piu. Da ja se ispucu sa fiskodovicu. Ne, ja što kuću te budi, matori, u 6 ujutru, brate, kad budeš imao, brate. Ima te provodim je 6, jel Pavkov, brate? Šta? Ja te budem budio, brate, pošto ti u 6, brate. Ima ti kažem, brate, jel 6, znaš onu foru, ne znaš foru? To ste vi nama bacali sad protiv Bayerna, kao Lewandowski. Kao sine, 7 je. A, da. Sad nisam dobro rekao, pošto sam zaboravio kako je tačno fora, mi je glupa fora, ali... Ne bi. Ustaj 7 je, jel Lewandowski. Tako će i tebi sad bude ustaj 6. Neka Bočko je svoje odradio, brat moj. Šta mi se, brat? Nije... Inače, ja volim ovako igrače zvezda. Ma naravno, nekako da mislim, nemojte misliti, mi se ovo sve da, naravno šalimo. Da, da igrao sam i njih. Bukvalno, zato što kad bi čutali, oni bili ko dva, ne bi niko ni gledao, realno. Kakav go, šta pričaš ti, brat? Evo. Se rukujemo posle tekme, naš kut treneri, onako... Čekamo. Dobri! Brš kući! Vidi, viš to pozdravio navijače, da. Uvijek je dao se gov 69. Ko ja? Jirka, koga je Jirka, brat, u 69-om turio? Marin. Što? Marin kako? Marin izrešalo. Vidimo statistiku za kraj. Izdominio. Ima li šta jač? Tako da vraćaš da je... Ne, primio si petardu, u gaći su ti bukvalno petardu strpali. Tako da me vraćaju da je došli smo do kraja našeg videa, ali kao što smo rekli na početku, bitno je ovdje učestvovati, nije bitno pobediti. I kao što smo rekli, ovo sad tokom derbija bili ste, znači mi smo se sve šalili, Vanja jako je Partizanovac, je bukvalno moj mlađi brat na YouTube-u i to uopšte nije bitno. I također kao sam rekao, Sport Vision je pripremio dres za Vanju, e sad pošto ja znam da si ti Partizanovac, ali prosto trenutno ove drese imamo, tako da evo ga ovdje ne otpakovam, pazi sa sve etiketom, vrate. Za tebe e-sport dres Crvene zvezde. Sport. Tamo ti XL bit će ti ko haljina, nisu imali i manji. Možeš tamo za maturu, brate, kad ti bude da bučeš. Ono, išao sam u zvezdinom dresu na maturu, a to ti tamo ideja za video.
A? Što pa tvoje, pita me da otvorim, tvoje. Ne, mislim... Nosi ga tako ga, vrati, drži ga tako u ormaru. Možeš, ćeš ja? Mogu. Viš, miriše, pomiriši ono kako... Zvezdaški onako miriše, a? Da. Ej, kuki. Pa XL, to je za mene, ono, bukvalno. Tako da, eto. Braću Partizanovci... Dobro, ovo je e-sport, ajde. Partizan nema e-sport sekciju, tako da. Da, a to si saznao kada? Danas, nije ni znao nego sam mu ja rekao. Juče. Tako je, braće, evo sada smo stvarno došli do samog kraja ovog videa. Ako ste uživali, obavezno ostavite like za još pesa u dres. Također, kao što sam rekao u opisu, imate Vanjin Instagram i Vanjin YouTube kanal, bacite da subscribe, snimat ćemo tamo isto, vratno FIFA, Šamar Challenge, tako da bacite pogled kada to izađe. I to je bilo to. Ne znači da ga našamaram, nego... Tama će da mi vrati za ovu petardu što je dobio. Što je završiš, pošto si volje? To je to, vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao! Ćao!